stoji, da se broji. I ponekad digne više. Na čelu, da mirno stoji, sa tri prsta da se krsti i da se piše. Prst postoji, da se kroji, da i šerpe probar sos, ali ipak najvažnije da se njime začkava. To je bilo sad. Evo, ja bih sve premolio mog druga Radeta da kaže ovu neku pesmu za decu.